Pita lik da li je Sale legenda, pa krv ti jebem, gledaj sad ovo, evo nas kod mene u stanu, znači, izlazimo iz dnevnog, idemo u hodnik prema ulaznim vratima. I, opa, to tu bajo stoji, ne zbog ovog klipa, nego od prvog momenta kad sam se ja ovdje uselio. To mi je Sale za prošli rođendan organizovao, lepo uramio, stavio moj logo ovdje sa strane. To tu stoji, ja svaki dan gledam, ja svaki dan Saleta setim. Naravno da je Sale legenda, kako je to pitanje uopšte? Jeste masonerio, Baltez ovde. Evo me u liftu. Idem na trening. Radit ćemo moj prvi Q&A. Serijalac se zvati pod nazivom RSD. Skraćeno na lički način od reci D, to jest reci ti. Reci, uradi to. Reci, nemam pojma. Uglavnom, reci D. U smislu kaži, pa ću ja te odgovorim. To jest Q&A, pitanje odgovori. Pa ono, možete i ovdje postaviti pod hashtag RSD. Pitanja za sljedeći Q&A. Evo ovako, Aleksandar Dimitrijević postavlja dva pitanja. To je DA Fitness, moj kolega youtuber. Kaže šta je poručio 18-godišnjim sebi i da li ću u BG uskoro ili da on dolazi da se upoznamo. Možda ste ga vidjeti kod Sale na kanalu u jednom vlogu. Ajde da kažem prvo za BG, dolazit ću 3. juna na Tašmajdan kod jedne veličine domaće strade na koncert, ali tad verovatno neću biti za upoznavanje. Možda dođem na Balkan Tube Fest, tako da ono, neste, vidjet ćemo. A što tiče poruke 18-godišnjem sebi, da upišem faks koji mogu da završim levom rukom i sa pola mozga i da sve 4 godine ili 5, zavisi od mastera, idem na work and travel da uzem pare. Prvenstveno zbog toga. To bi poručio sam u godišnjem sebi. I to je to. Znači, faks apsolutno nebitan koji je, samo neki za završavanje što lakše i da idem stalno na work and travel. To je sve što moj, što bi ja sa 18 godina trebao da znam za dalji život. Idemo dalje. Kaže Selim Beriša, koliko godina si počeo treniraš? I još jedan momak, koliko godina si počeo treniraš i zašto? Pa, u 7. razredu je profesor fizičkog nas prozvao sve muške sa nekim zadačićima za snagu, naprimjer sklekovi, zgibovi, ovo ono. I mogu samo reći da je u 7. razredu bio kriminal. Nije to bilo ko sad, nije bilo informacija, jednostavno. I oni koji se bavili sportom nisu radili na snazi, šta ti ja znam. I znam da sam ja uspio da uradim nekih skrnevih 16-17 sklekova. I tad sam počeo trenirati u kuću, svaki dan, ali to ne. Sve što sam mogo. Ovo ono, u teretanu sam krenuo sa 16 godina. Počeo sam trenirati zato što mi je bilo sramota da tako malo sklekova mogu da uradim. Vrlo brzo sam ja već došao do serije po 20 i tako u nedogled. Jer tako budiš prvenstveno izdržljivost i onda možeš, jednostavno guraš, ide. Dino Kekić pita da li si trenirao neki drugi sport i koju srednju si završio? Iskreno nisam. To jest, ja sam jedno mjesec dana u prvom razredu osnovne karate. Čak sam i dobio majicu koja mi tad bila otprilike do pola lista. Imam je i dalje. Ali nisam trenirao nijedan sport pre toga. Nisam ja bio fizički uopšte nešto aktivan. Nisam mi neki talent za te fizičke stvari. Više sam se bavio igricama na kompjuteru i to. To je meni bilo mnogo zanimljivije ranije pre tog 7. razreda i pre 2. srednje kad sam krenuo trenirom teretani. Greška je to, treba svako trenirati nešto. Haris Brkić, tvoje detinjstvo, kako si krenuo sa treningom? Pa mislim sam na to već odgovorio, ali generalno mislim, ko zna, možda da nije bilo tog izazova od strane profesora fizičkog, to jest nastavnika. Možda ne bi ni krenuo tad, možda ne bi ni kasnije. Mada uvijek je mene privlačio taj mišićev izgled i kod glumaca i u crtačima i šta ti ja znam. Vratno bi to mene stiglo kad tad. A i dosta mojih drugara je bilo jako fizički aktivni. Kaže Aleksandar Žurš, planiraš li ići skoro na definiciju baki i bliži se letu? Prošle godine sam rekao da neću ići na definiciju, pa sam otišao. I možda će tako biti i ove.
Mada generalno, da ne bi sad dužio, veoma sam aktivan. Sve što ja treba da uradim, malo pritegnem ishranu i počet ću da padam. I ne mora nužno značiti loše, zato što inače ja puno jedem sad u posljednje vreme, jer sam veoma aktivan. I onda ako samo malo pritegnem, ja ću padati, ali to ne znači da će to biti loše. Tako da tehnički mogu bi otići na definiciju bez definicije. A inače, da nisam aktivan ovako zbog posla, verovatno bi uradio možda neku kraću, intenzivniju definiciju, malo da se spržim i da nastavim dalje, jer u posljednjih 8 mjeseci sam dobio ukupno 1,5 kg, tako da izgleda sam nekom lim bulku, ali ne trudim se nešto pretarano. Da pazim, ja to sve radim instinktivno. Mislim, ja u životu nisam izborio makro nutrijent, to me i ne treba. Mislim, ne treba nikom koji što zna o ovome. To je gubljenje vremena. Kaže Zoran Zemo Gaković, da li može snaga raditi zajedno s hipertrofijom? Ne da može, nego i treba. Jako je glupo se samo na power liftingu sloniti ako nemaš već dobru mišićnu masu i obrnuto. Ako imaš mišićnu masu, da budeš slab, to je retardirano. Jer veći mišić ima potencijal da bude jači i obrnuto. Apsolutno je power building programi koji su podeljeni po danima, kao što ima Miloš Stojanović, gde nekim danima je snaga, nekim danima hipertrofija, su najbolji training programi koji trenutno postoje. Mislim, trenutno postoje. Ranije se upravo tako i treniralo. Određene stvari određenim danima i kraj priče. Što nije to najbolja priča. Mišljenje o Jefferson Čušnju, efikasan za masu. Propadanje sklekovi pita. Pa šta ja znam, suštini Jefferson Čušnju može biti dobar ako ti se sviđa radi, ako ti je težak ili neprijatan, nemoj. Mislim, na Čušnju ovom zadnjem na leđima možeš najveću kilažu da nabaciš, tako ćeš nabaciti najviše masa. Mislim, tu nema šta da se raspravlja, jednostavno je tako. Ali Jefferson Čušnju je više, da kažem, izolacijna vežba za popravljanje unutrašnjeg dela nogu i tako te stvari. Ono, okej stvar, nisam radio, no, ne zanima. Dinu Kekiću sam zaboravio da kažem koju srednju sam završio. Završio sam Jovinu gimnaziju u Novom Sadu, najbolje gimnaziju u Novom Sadu. Pita Safedin Pirija. Ko ti je prvenstveno cilj? Koji ti je prvenstveno cilj u životu, a i u treningu? Gde živiš, koliko imaš godina, ko ti je bio motivacija početi trenirati? Pa konkretno niko, ali odgovorio sam kako sam počeo trenirati. To što se tiče motivacije, uvijek sam sam sebi motivacija, to jednostavno sam tako naštimovan. Ne mogu se motivirati sa strane, moram sam sebe. Živim u Novom Sadu, imam 25 godina. Cilj u životu mi je da budem gazda. Što ovako, što svog tela, tako da to mi je cilj u treningu. Biti gazda. Pita Dejan Fabri, u narodu poznat kao Armstrong. Kad ćemo dry training, Boris? Kad god. Nađemo se, uđemo u teretanu i polovimo. Nema greške. Pita Tomislav Zovkov. Balkan Fit. Kad ćeš snimiti opet nešto sa Balkan Fit ekipom? Isto odgovor kao Armstrongu, kad god. Čim budete naišli, snijam s vama. Možda i ja naiđem. Malo teško. Ali vidjet ćemo. Idem kući, završio sam opet onaj trening. Malo leđa i biceps. Jebao sam u dan. Kaže Marko Živković, vidjeli ste ga u mom Rebuild serijalu broj 2. Momak s Francuske. Pozdrav za tebe, Buraz. Koji ti je cilj za maksimalne težine što se tiče bench, čučanj, mrtvo? Pa u kategoriji za mrtvo je 260, čučanj 240 i bench 150-160, to kad bi u kategoriji pogodio, to bi bilo brutalno. A u životu mnogo više, jer realno, budem na hemiji, bude zanimljivo. Kaže Aleksandar Maksimović, da li treba so da se izbacuje iz ishrane? I ako može malo detaljnije od toga. Buraz, pričao sam u 3,5 stvari za pam zašto je sve so bitna i so nikad ne treba izbacivati iz ishrane. Jako je bitno, znači jednostavno ne bi pola stvari mogla funkcioniše bez natrijuma koji se nalazi 40% u soli. Sad ti me ne treba preteriva sa solju, ali piješ dovoljno vode, treba je unositi u povećim količinama, posebno ako se puno znojiš. Stefan Tošić, moj kolega youtuber. Najveći uzori u fitness industriji, sadašnji kao i oni zbog koji si počeo da vežbaš, veliki pozdrav. Pa iskreno, kao što sam rekao, već nema ja neku motivaciju sa strane i uzore, ali evo recimo prvi youtuber kojeg sam počeo da pratim je Brandon Campbell, veoma kvalitetan kanal. On je ovako veoma kvalitetan momak, mislim momak čovek.
ne znam, ja u njemu vidim uzora po mnogim pitanjima. On je večito uspeo da radi full time job, da bude uspešan u svojoj korporativnoj karijeri i da pritom pegla i powerlifting i generalno fitness i da snima i svak čast. Kada ću odraditi prvo powerlifting natjecanje? Armin Harbas. S ovim onko sam se ranije čuo dok sam se još bavio više powerliftingom. Sad u posljednje vreme ja jako sam odstupio od velikih vežbi ovog jednog zbog posla. Ali iskreno vuče me, zove me nazad. Zove me. Mislim da ću kupit neku skrnovu opremu i da bi mogao izaći krajem godine bez nekog pretornog spremanja na svoje prvo takmičenje. Ono, čisto da se upoznam s celom pričom, pa ćemo posle toga vidjeti. Ali jebeš i mater ako. Tamo ja mislim da bude u... Ne znam gde bude, ali da je stena kupil, da se tako neko zove. Mislim da mogu izaći krajem godine. Šta ja znam, malo sam se sad navikao na ovu celu priču i kupim neku levu opremu, samo najjeftinije ono što mi je dostupno. Čisto da imam neki pojas, ono i šta ja znam, i triko i te stvari, mogao bi izaći. Slaviša Nešić, post brate, da li trebamo neukon 2 grama proteina po kili? Daš miš maše, može i manje, koliko to mišljenju, koliko proteina treba se unese, danima kad ne treniramo. Pa znaš kako, ne treba nam 2 grama, ali zato što teško je kao na tralcu da iskoristi nešto previše sad proteina, ono, ali neće ti škoditi, što ti nije dobro unosi proteine. Sad mogu bi tome da pričam ceo klip. Poenta da, evo recimo ja, ako unesem oko 150 grama dnevno miran sam, imam 80 kila, ali mogo bi manje napredovati u suštini. Telo nije, ne možeš ti u pećini kad smo bili ranije očekivati da ćeš svaki dan imati meso i ne znam nija šta sve ne. Ljudi su preživljavali i bili jaki na mnogo manje grama proteina. Tako da ono, znam ljude koji su veći od mene, napredovali sam 120 grama proteina, što je ono, fascinantno. Tako da tu nema puno opterećivanja. Poenta je da se fokusiraš na ishranu i onda ćeš sigurno imati dosta proteina ako se budeš fokusirao na ishranu koja će dovesti do pravih ciljeva. Eto, to je najbolji odgovor koji mogu da dam. Ziz Legacy, Đorđe Vujaković. To je šta misliš o njemu. A o Zizu bi mogao da pričam 2 dana, ali iskreno ja sam počeo da treniram mnogo pre Ziza. I iskreno da ga nikad nisam vidio i dalje bi bio na istoj poziciji, tako za mene lično Ziz ne prasve ništa. Ali vidim zašto je hiljade ljudi motivisao da krene trenira i svaka čast i sad što umro momak, ali realno da nije umro propao bi, tako da je bolje što je umro po njega, kao njegovu tu ostavštinu i legendu. I to je to. Znači dalje bi morao pričati mnogo više. Kompleksaš je jako dobar klip, na prvi Zizu pogledaj to i kraj priča, mislim, nema tu više šta da se raspravlja. Ko ti je bolji drugar, Sal ili Armstrong? Ovo ću staviti za naslov. Buraz, vidi se da si mlađi, nema tu drugar. Mi smo se upoznali preko YouTube-a i to je sjajno, mislim, ovo je jedna od lepših stvari YouTube-a. Poenta je da jedno što ti mogu reći je da Saleta znam duže, sam provao više vremena s njim i da mi je tu blizu, mislim, on je isto iz Novog Sada kao i Armstrong je kralj. Svaki put kad ga vidim popravim i dan, jedva čekam da radim trening s njim kako sam rekao. Ali jedno sam sa Saletom provao više vremena, za sad smo, da kažem, bolji. I nema tu drugar, on je meni prijatelj, kolega, poznanik, trening partner, brat po gvožđu. To drugar je malo drugačija stvar, to je rezervisano za neke ljude koje znam od 5. godine života. Znaš, malo je to teško odgovoriti, nema tu bolji i lošiji, to su braća. Eto, nadam se da sam lijepo odgovorio. Jel ti neko nekad rekao da izgledaš kao Barry Hawkins, igraš snukera? Okriče sam ovdje sliku za koga sam ranije dobijao, nisam dobio za Barry Hawkins. Posljednja 2 pitanja, mislim da sam na ostalo odgovorio, ću odgovorit kod kuće. Ostaju još 2 youtubera da im odgovorim, pa se vidimo. Imam u frižderu cirka 86 jaja. Ćaletove kokoške nose lepo za mene. Uglavnom, to je spremam sebi doručak. Sad, bit će valjda zanimljivo da odgovaram ovdje na preposlednje pitanje. Preposlednje pitanje koje je inače prvo došlo je od Andreje Dugandžić, poznate kao Fitness Diary. Inače, svi kanali od youtubera će biti dole u deskripciji. Kako sam dobio ime Baltez? Bio sam 2010. s drugarima u Budvi. I tamo ima otvoreni klub Maltez. I pošto je išao lik u čamcu svaki dan na plaži i vikao Maltez.
najbolji provod na Budvanskoj rivijeri, Maltes. Moji drugari su zbog mog prezimena odlučili da to malo preinače u Baltes. I onda se tako ujutro derali, čim se probude, Baltes. I onda to je dugačko kao da se dereš. Eto, to je ukratka verzija, kako sam ja od Maltes dobio ime Baltes. Pa sam odlučio to da zadržim za ovaj kanal, činilo mi se onako zvučno da bi ljudi mogli da zapamte. A inače, nemam predstav koliko ću ja napriti. Počeo sam da odvajam ova žumanca, pa ću na brzinu da se stešem. A masti me jebu. Idemo dalje. Ozbiljeni haos u gradu, okisao sam s posla. Sad ćemo završavati Q&A. Treba sam sinoć, ali nisam stigao. Tako da sad čini se malo prosušim. Imam još jedno pitanje, odgovorim jedno, ali bitno. I došli smo do posljednjeg pitanja koje je postavio moj kolega Sale Lazić. Postavio sam posljednje pitanje to zato što je htio sam malo duže da odgovorim nego na druga. Zato što ima više pitanja u jednom. A i Sale mi u jednom momentu negdje na komentaru rekao da je dočeka moj odgovor, pa eto, na kraju malo suspenzije. Pita Sale, kako vidiš svoj život, YouTube kanal i svoje maksove za 2 godine? Jako mi se sviđa što je razdvojio život i YouTube kanal, to bi nama svima trebalo da bude jasno da je tako. Krenut ću od nazad. Svoje makseve za 2 godine vidim, u štini postoje 2 situacije za sva ova pitanja. Maksove svoje godine vidim malo većim ako se ne budem posvetio tome, ili dosta većim ako se budem posvetio tome, a već sam odgovorio Arminu dole da ću možda izlaziti na takmičenje krajem godine, tako da šta ja znam, za 2 godine od sad maksovi bi mogli biti i po 20 kila veći nego oni koje sam testirao prošle godine, sad nisam testirao nedavno ništa, tako da ko zna, mogu bi ukupno da imam 100 kila total veći. Kad bi se tome posvetio od ovog momenta pa naredne 2 godine, tako da vidjet ćemo šta će biti toga. YouTube kanal vidim na mnogo bolje mjesto, iako sam ja sad u suštini zadovoljan jer uploadujem jedan klip u nekih 7 do 10 dana, ali ako se uozbiljim moglo bi to da skoči jako brzo, posebno dok sad negde momenta, tu počinje dosta brže da raste, ako budem aktivan. Imam dosta ideja za kanal, u svakom slučaju volio bi da kanal bude miksovanog sadržaja, da bi bilo svakog sadržaja koji bi uvijek imao neke veze sa fitnessom. Tako mi se nekako sviđa da to izgleda, tako da bi moglo za svako da se nađe po nešto. I kako vidiš svoj život? Pa vrlo bitna 2 stvari. Da li se bavim geodezijom i usput fitnessom i YouTube kanalom i svim time, ili će mi ovo biti glavna preokupacija, da li se više neću baviti geodezijom. Jer dok god budem u geodeziji, neću moći stvarima da se posvetim čak ni upalo od maksimuma. Jednostavno ne vredi. Puno je radnih sati, puno se umorim i fizički i psihički, plus još jedan da završim faksu s to. Ako upišem master, to će prolongirati celu priču. Moram još mnogo da naučim u struci, ako ostanem u njoj, tako da jednostavno će mi pa baš te 2 godine minimum još odvraćati pažnje od svega ostalog, upravo moj posao i moja struka, a ako ne budem u geodeziji u nekom slučaju, onda apsolutno ću se posvetiti ovoj celoj priči mnogo, mnogo više. Što bi ja i voleo u suštini, ali za sad je ovako i za sad je dobro, ali još ću da imam šta će biti toga svega. Eto, nadam se da sam dao detaljan odgovor na tvoje pitanje, Buraz. I to je to za ovaj Q&A, ja se nadam da vam se svidio. Pravit ćemo ovo, šta ja znam, možda 2 puta mesečno. Ostavljat ću ove obaveštenja gdje da se postavljaju pitanja. S tim da možete uvek ispod YouTube klipova postavljati pitanja sa hashtag RedsD. Na ta pitanja ću odgovarati uvek u klipovima. A nekad će biti na Facebooku, možda na Instagramu. Uglavnom kanali su dole. Socijalna mreža iz dole, ako vas interesuje online coaching, javite mi se dole na mail, na face. I to je to, hvala što ste gledali klip, u svakom slučaju, ne! Bez zgore.